Meni je sreća da sam u Sokobanji i bio sam ovde pre 30 godina i došao sam prvi put kao ambasador Jermenije u Srbiji. Moram da putujem, da posećujem gradove, opštine, ali ova opština ima naročiti specijalni razlog i specijalni interes za Jermeniju. Zato što nedaleko od mesta gde smo sada, na planini Ozren se nalazi manastir koji se zove Jermenčić. Jeste rekli inicijativa da to bude mesto sastanka Srba i Jermena, kažete nam nešto? U stvari to je bilo nekada mesto i sastanka Jermene i Srba, ali to bilo pre 600 godina, 700 godina čak. Zato što postoji jedna lepa, stara legenda koja dosta je poznata ovde u Južnoj Srbiji, naročito u okolini Sokobanje, da Jermeni su kao podanici Otomanske imperije u sastavu turske vojske, kad su dolazili na Kosovo polje, saznavši da moraju da se bore sa hrišćanima, odbili su, pobegli su na planinu Ozren i tamo su izgradili manastir koji se posle počeo da se zove Jermenčić. To nisam ja izmislio tu legendu, to je ono što su meni pričali još pre 30 godina, to postoji pismeno u nekim zapisima, čak pričali su meni da je to postoji u zapisima Nikole Velimirovića, tako da je poznata legenda. Sad, važno je da legenda uvek ima nešto što je istina i što odgovara istorijskoj pravdi, ali je važno da se od legende napravimo sadašnjost i da se stvarno postane taj Jermenčić simbol jermensko-srpskog prijateljstva i živog prijateljstva. Da Jermenin prvo u Srbiji počne da dolaze ovde, da to znamo da 26. jula to je dan Jermenčića, da to postane ne samo dan onih koji žive u okolini Jermenčića, ali da to bude dan i svih Jermena u Srbiji. Mesto za okupljanje, za druženje, posle da vidimo, možemo da pripremimo neke kulturalne, neke zajedničke proslave i festivale, to ćemo da vidimo. Meni je vrlo drago da sam danas u opštini, da sam sreo predsednika opštine, da smo počeli ovu priču, nadam se da za nekoliko godina neko će se setiti kad će biti na festivalu srpsko-jermenskog prijateljstva ovaj dan.